gledamo da smanjimo sve troškove maksimalno. Mi trenutno trošimo oko 130 do 135 tona goriva, znači 135 hiljada litara godišnje. Sada sa početkom primarne separacije još 4 kamiona će izaći na ulice, dakle ući u funkciju, što je negde dodatno oko 25 hiljada litara. Tako da ćemo biti negde na oko 160 hiljada litara benzina koji ima svoju cenu koju ima i ne znamo gde će se tu staviti. Najave su da to bude još skuplje. Imamo ogroman trošak, sve je poskupelo, dakle jedan kontejner je bio oko 30 hiljada, sad je 58, neka ona betonska kanta je bila 8 hiljada, sad je 23. Poskupelo je đubrivo, poskupele su mašine, poskupeli su kamioni, poskupele su gume, dakle svi inputi koje mi imamo u našem poslovanju su otišli najviše. Mi još uvek ne menjamo cenu, možda je trebalo, evo, na možda ovoj skupštine da se uradi bar neko pomeranje od 4-5% da nam se koliko toliko olakša poslovanje, ali za sad, eto, imamo neku tekuću likvidnost i eto, poslujemo za sad dobro i pozitivno, ne znam dokad. Najave su strašne, tek ide zima, evo i mi ne možemo da obezbedimo pelet, dakle kao i svi, nema pelete i ne znamo kako ćemo se zimi grejati, kao što je pitanje šta će biti sa gasom, sa mazutom, tako da je bezbroj problema, ali evo da rezimiramo, da za sad se borimo i eto, borit ćemo se i dalje. Molba građanima da ne pravimo neke dodatne troškove, neku dodatnu štetu, da ne bacamo eto pored kontejnera, jer to znači da mi svaki dan moramo paliti ta vozila, ići sa mehanizacijom, trošiti gorivo, opet praviti neki trošak. Dakle, dajte ljudi nekako svi da probamo da uštedimo i da preživimo ovu godinu koja će stvarno biti loša.